zaboravila sam napomenuti da ćemo u ovaj pilav staviti i jednu veću šargarepu. Znači ovo ćemo malo propržiti. Evo, carskog ručka. Znate šta, ovako nešto pojesti je pravo bogatstvo. Svega i svačega. Fantastično. Ukus prelip. Ne znam šta reći. Ovo stvarno morate probati. Pa mi verovati da je tako. Uz to normalno domaći rezanci. Salatica. Onako nakrupno, krastavac. Paradajz luk, jedna paprika. Lele, majko. Biće predobro. Zaista fantastično. Ovo će svi objaviti, a vi se potrudite da napravite i da uživate u ovako dobrom obroku. Mi vas volimo odavde do neba. Do zezda i do našega Boga. Tebi se, Bože, molim, pomozi nam da prebrodimo sve krize, da budemo zdravi. Pomozi bolestima da se pridignu. A pomozi svima koji su u nevolji i pokaži im pravi put kojim trebaju slediti. To je sve za danas. Ako želite, prijavite se, pa ćete sutra ujutru biti obavešteni koji novi recept je baka objavila. Prijava ne košta ništa i pišite. Ne volite da pišete, slabo mi pišete. Mnogo ste se više pre trudili nego sad.
šta je u pitanju, ne znam zaista, ali vas molim, napišite par reči, nije ništa teško i ništa ne boli. Onda ću tačno znati da ste pogledali recept. Kad mi kažete u komentaru ovako, to tačno vidim da li ste gledali ili niste. Čekam vas sutra ujutru, dođite. Kanal Bakine kuhinje objavljuje svako jutro nov recept i to u 7 sati. Ja vas čekam, skujete kaficu, palite telefončiće, tablete, računare i dođite da se opet družim. Ljubim vas, vaša majka. Nadam se da ste bili zadovoljni, da vam je bilo lepo i da ste naučili još jedan zaista lep recept.